Pozdrav svim mojim fanovima, dobrodošli u moju zemlju čuda i podržite me naravno 20. februara. Pesma broj 3, glasajte ako hoćete da pobedimo i u Lisabonu. Ako ne, ja sam već moralni pobednik jer imam hit, a svako ko se uloguje na moj internet je u zemlju čuda, jer mi smo kreatori koji budno sanjaju i talentovani ljudi koji žive u našoj prelepoj Srbiji i koji žive u ovim vremenima koja zaista su čudna vremena, jer zemlja čuda je naša Srbija, naša realnost, čak naša Srbija u dijaspori, naši ljudi koji govore istim, sličnim jezikom, naglaskom, akcentom, naša braća koja žive u dijaspori. Volim vas, ljubi vaša Maja Nikolić, broj 3, zemlja čuda, 20. februar. Podržite me vašim SMS glasovima. Volim vas, ljudi. Veliki pozdrav. Uživajte uz moj hit. Ovo je bilo zbog vas. Hvala. Hvala na ljubavi.